Kudelja je naziv za vlakno koje se dobija od konoplje, biljke nekada uzgajane širom Jugoslavije, a posebno u Vojvodini. Od konoplje do kanapa put je bio dugačak i težak, ali je taj kanap bio isto toliko izdržljiv. Tkanine napravljene od kudeljinog konca bile su nepoderive, a devojačka sprema od takvog platna bila je posebno cenjena. Dzeška pred dacovece jak 20 rokami, ženi išče obracali lapku kudzelji, tvoreli njitku, zoskotre tkali platno za košulji, suknji, fartuhi, obuj, plahti, partki, ručniki, pokrovci i druge. Procenjuje se da od konoplje, pored konopca, može da se napravi preko 2000 proizvoda, pa čak i gorivo, kao i materijal za danas neophodne baterije. Ipak, navala veštačkih materijala polako je menjala uslove na tržištu i u proizvodnji. Industrijski kombinat Napredak iz Sente u avgustu 73. počeo je sa žetvom konoplje na 400 hektara. Žetva je bila veoma dobra, sa očekivanim prinosom od 95 metara po hektaru, što je moglo biti i bolje da tokom setve nije bilo mraza. Te godine uvezeni su kombajni iz Sovjetskog saveza, ali bez dovoljno rezervnih delova, što je također usporavalo žetvu, jer su se mašine često kvarile. Slična situacija bila je i sa rezačima konoplja domaće proizvodnje, pošto je i za njih bilo teško doći do rezervnih delova. Tartományunkban 5 évvel ezelőtt még 20.000 hektáron termesztettek kendert. U Vojvodini se 1969. godine konoplja gajila na preko 20.000 hektara, a 5 godina kasnije na samo 5.000. Uporedo se smanjivao i broj prerađivača, sa 42 na svega 12 fabrika. Ali te 74. godine potražnja za konopljom počela je ponovo da raste. Neki su poljoprivrednici iskoristili šansu, malo bolje organizovali proizvodnju i postigli dobar kvalitet, pa im se konoplja više isplatila nego suncokret i pšenica. Samo 4 godine kasnije situacija sa uzgajanjem konoplje se promenila. U Bajmku se ovog proleća ne sadi kudelja, jer će, nakon što se preradi sva sirovina preostala od lane, prestati proizvodnja u još jednoj od 10 posljednjih kudeljara u zemlji. U zadružnom kombinatu Ravnica već nekoliko godina razmišljaju o daljoj sudbini kudeljare, u kojoj se proizvodnja na zastarelim mašinama jedva isplati. Ne usuđuju se da svoj pogon uz ogromna ulaganja osavremene, jer je neizvesno da li bi se za fabriku većeg kapaciteta mogla obezbediti potrebna količina sirovine, a uz to mnogo jeftinija uvozna kudelja ozbiljno konkuriše domaćoj. Po likvidaciji kudeljare neophodno je međutim obezbediti posao za radnike. Rešenje, vrlo povoljno za radnike, je nađeno. Zadružni kombinat Ravnica ustupit će zgradu kudeljare i usto još 4 miliona dinara ovdašnjoj fabrici nameštaja osnovnoj organizaciji zrenjaninskog proizvođača nameštaja Žarko Zrenjanin, koja će ovog leta ovdje početi gradnju i jedne nove proizvodne hale. U znatno boljim uslovima i osposobljeni za rad na novim mašinama, u fabrici nameštaja naći će zaposlenje i 38 radnika kudeljare. Tako je rad sa konopljom, kojoj je potrebno svega nekoliko meseci do pune zrelosti, a koja se koristi u industriji papira, odeće, građevinskog materijala, u proizvodnji hrane, u automobilskoj i mnogim drugim granama privrede, zamenjen radom u drvnoj industriji, što je bio prvi korak ka besomučnom uništavanju šuma, kojima su potrebne desetine godina da se oporave, ako se ikada ponovo posade. 50. godina Jugoslavija je bila među vodećim proizvođačima kudelje, odmah iza Sovjetskog saveza i Indije. A od stotinu i više kudeljara u zemlji, 80% ih je bilo u Vojvodini.
Prodorom sintetičkog vlakna kudelja je potisnuta, pa je proizvodnja za nepune dve decenije opala za 4/5. I broj kudeljara brzo se smanjivao. Danas u zemlji rade samo tri, sve tri u Vojvodini, među njima i ova u Senti. No kako se posljednjih godina prerađivači rado vraćaju prirodnom vlaknu, tako i kudelja postaje traženija. To se odrazilo i na poslovanje senđanske kudeljare. Doduše i politika cena i povlastice za koje su se ovdje izborili doprineli su da rezultati u prošloj godini budu bolji nego u prethodnoj, a finansijski plan čak premašen. Kudelja ima sve bolju prođu i na inostranom tržištu, što omogućuje ne samo potpunije korišćenje postojećih kapaciteta, već i aktiviranje, obnavljanje i proširivanje izvesnog broja preostalih kudeljara. Dobro sarađujemo sa inostranim partnerima, a posebno sa industrijom za preradu kudelje u Mađarskoj. Prerađujemo za njih konoplju, s tim da nam oni plaćaju u sirovoj konoplji koja je kod nas prilično deficitarna. Prerađenu kudelju delom vraćamo njima, a delom je isporučujemo našem tržištu. Naša saradnja sa mađarskim partnerom ima međutim i druge vidove. Senđanska kudeljara, dakle, nastoji da iskoristi mogućnosti za ubrzani razvoj. O tome svedoči i plan do 85. godine, koji predviđa da se nakon dve stabilizacione godine u 83. pristupi rekonstrukciji i proširivanju pogona. Ovi planovi, međutim, imaće osnova samo ukoliko i poljoprivredno-industrijski kombinat ostvari svoj program i do 85. godine umjesto sadašnjih 2500 proizvede 5000 tona konoplje godišnje. Znatno povećanje proizvodnje očekuje se i od individualnih poljoprivrednika. Budući da će senčanska kudeljara tih godina moći da preradi i više, razmišlja se o dohodovnom povezivanju i sa drugim poljoprivrednim organizacijama kako bi se obezbedilo nesmetano snabdevanje sirovinom. U Senti veruju da kudeljarstvo ima svoju šansu. Kudeljarski zanat nekada je bio na visokoj ceni, a majstor Vesko Anđelić bio je jedan od najpoznatijih užara u Vojvodini. Ja ovaj užarski zanat radim u pola veka, možda i više od pola veka. Došao sam iz Žablja 1930. godine, 12. aprila. Tu u zemljoj ćupriji sam učio zanat, tu je bilo nas tri šegrta, četiri pomoćnika. Radili smo od ujutru od pola pet, do uveče do 7-8 časova. E, posle sam, ja kad sam postao pomoćnik, posle sam ja otvorio svoju radnju u Žablju. Bio sam tamo, imao svoju privatnu radnju 1940. godine. Znate šta znači ova reč zanat? Sama reč zanat znači naročita veština ručnog rada. Užarski zanat je dosta komplikovan zanat. Na izgled on izgleda da je prost, ali tu treba slobodno oko, jer mi recimo uzmemo 1 kg kudelja i tačno treba da napravimo toliko određeni broj žica da bi bilo to tačno. Znači, kantar imamo u ruci i u oku. Da bi napravili neki užarski proizvod, treba više faza rada. Kao prvo, treba nam kudelja koje kupimo u fabrici, grebenamo. Prilikom grebenanja dobijemo prvu klasu i drugu klasu. Treća klasa nam je kućina. Što god je sitnija kudelja, sa tim je finija i pravimo finije stvari. Kad izgrebenamo kudelju, stavljamo je u kecelju, predemo jednu po jednu žicu, onda uvrćemo tri žice, odnosno četiri ili više žica, da bi napravili konopac, onda posle sastavljamo, to se zove sastavljanje, salovanje konopca. Predemo ravne žice, predemo konusne žice, odnosno štranjke kad pravimo. Od kraja počnemo tanko, pa konusno i mora biti tačna težina, jer specifična težina treba da je ili 3 komada u kilu, ili 25 deka, ili pola kile komada.
Najduži konopac u mom životu pravio sam za dizanje zvona ovde na Almaškoj crkvi, koji je bio oko 350 metara, šest puta je išao gore, dole, na čekrk, ljudi su vukli ručno, čak od Temerinske ulice. Ova ulica Zmajovina, sadašnja Zmajovina, to je bila nekadašnja zanatlijska pijaca. Mi Šegrti smo dolazili ovde svako jutro, ovde nam je bila tezga, dolazili smo svako jutro u 4:30, 5. Prvo smo mi stajali u žari, nekoliko nas je bilo u žara, do nas su stajali papučari, pa iza papučara obućari, pa iza obućara su stajali krojači, sečena roba, preko puta su stajali opančari, šeširđije i još neki drugi zanati. A tamo dalje gde je sad moja radnja, tamo je bila stočna pijaca. Mi Šegrti kad dođemo ujutru, mi onda ispakujemo, iznesemo svu robu napolje. To bude otprilike oko 5, 5 sati, a oko 7 sati majstor gospodin dođe ovde i sedi do 12, u 12, pola 12 mi dolazimo i vraćamo robu natrag u komoru. I kad vratimo, onda odemo kući, radimo do 7-8 sati uveče, radimo. I tako su opet sledeći dan. Isto rano ustajamo i donosimo robu, ispakivamo skroz. Okreći, okreći, još brže. Tako. Samo jedna. Kad se počne da bude užarski šegrt, to mu je prvo da okreće točak. On najmanje okreće 6 do godinu dana, od ujutru, od kad se počinjalo u 4:30, do uveče, do 7, 7:30 i 8 sati. Stalno sedi na ulici i okreće tako. Danas mladi ne uče ovaj naš zanat, jer to nije tako aktuelan zanat, a imao sam učenika još prije 24 godine, posle toga niko mi se nije ni javljao niti je tražio da bude učenik. Meni je žao što me neko ne nasledi da mu dam, jer mi smo to kad god voleli da sin nasledi, da nasledi taj moj posao, ali eto, moj sin je otišao u škole i nema mi ko da nasledi. Ja svoj zanat volim. Ja svoj zanat nisam napuštao nikad. Ja sam u penziji, ali još uvijek volim da radim. Jer sam naučio, ja mislim, ako ne bi radio taj moj zanat, da bi se razboleo. Jer, možete misliti, od mali nogu sam ja stalno u tim zanatu. Pa i danas, mislim da mi nije neophodno da radim. Ali, eto, moram da radim, jer mi je navika. Ja sam, a zato ga i što volim taj moj zanat, nema šta.